Zdravo svima. Evo mene sa temom strahovi. Kako su moji strahovi utjecali na mene u životu, kako sam ih prevazišla i eto, te tehnike i stvari koje ja mogu vama da preporučim da probate. Jer sam sigurna da funkcionišu i ako sami sebi pomognemo, to je pun pogoda. To je nešto najbolje što možemo za sebe da uradimo. Zašto sam došla na tu temu da ja vama predložim neke tehnike? Snimila sam jednu meditaciju koju ću posle da ubacim ispod videa. Znači, link za meditaciju ubacit ću ispod videa zato što mi se malo smučilo da slušam ljude koji su jako pod velikim stresom, u velikom strahu. Ljude koji, mislim, ja se sama prepoznam u tim ljudima. I ja sam bila u tom strahu, ja sam bila u tim strahovima i možda još gorim. I onda naiđeš na stručnjake, na ljude koji bi trebali da ti daju neki ljudski savjet, da ti kažu ti si luda, to ne postoji, to postoji samo u tvojoj glavi i izbaci to iz glave. To su nama već roditelji pričali kad smo imali neke svoje ideje, neke svoje strahove i to. Izbaci to iz glave, to ne postoji. Ne znam da se prepoznajete u tome, ali da. Znači, od profesora, od starijih osoba iz komšiluka, znači, ako kažeš neko svoje mišljenje i da imaš neki strah, onda si bio taj lud, glup i tako ponižavan. Ponižavali su te da priznaš šta osjećaš, šta misliš i šta doživljavaš. Da bi došli kasnije u neku situaciju da odeš kod psihologa ili kod popa i on ti kaže, pa kaži šta te muči, a ti ne znaš, pa kažeš nešto ono klasično, ono što svi pričaju i zato psiholozi ne mogu da ti pomogu. Jer plašiš se sebi da priznaš. Ja pričam iz iskustva, naravno. Jer kad god sam rekla se plašim nečeg, strahovi su, nažalost, u našoj kulturi, ovde nemam pojma kako su, mislim, vidim da su ove Švajcarke malo drugačije, ima koji su već u strahu za sve, a Boga mi kod nas u Srbiji ti je bilo, ako izađeš, ima vuk, ima baba roga, znači, plašiš se od mraka, plašiš se, ne smiješ da izađeš iz kuće zato što sve ti kažu nemoj sama da ideš, hoću s tobom, nauči me da budem odgovorna, a nemoj da me terorišeš sa strahovima. Ja sam svoje decu to, mislim, tako vas pitala do neke godine, posle sam ukapirala da je to totalno pogrešno i trudim se da ispravim grešku, ali kako je vaše bilo detinjstvo? Šta su vama roditelji pričali? Ako izađeš, stavi kapuša, ne znam, uvisi tamo kao ninja, da se ne prehladiš. Vetar, promaja, kiša, sunce, šuma, ima vuk, će te napade neko, ideš u mrak. Pa samo što mi pušku na rame nisu stavili da nosim. Znači, neću da se ponavljam, ali stvarno pričam iz iskustva. Toliko smo bili natrpani informacije, strahom. Prvo te nauče da se plašiš, pa posle jedno 5-6 godina te uče kako da pišeš i da čitaš. Ali stručnjaci kažu da je bitno da ideš u školu, pa bitno je da me učite da se ne plašiš, što me niko ne nauči, ljudi. Ne bi umirala od straha, ali dobro, evo sad mislim da sam vam dala ideju kako može da se prevaziđe. Naročito hoću da snimim ovaj video, to mi je bila želja, jer toliko ljudi budu, pa čak ih izvređaju
Zato što žive u nekoj situaciji. Ta situacija je takva kakva je. Ne možeš bolje da se osjećaš ako umireš od straha. I možda su ti strahovi stvarno neosnovani. Ali postoje u tvojoj glavi. I ajde da ih vidimo, da ih prepoznamo i da se suočimo sa njima. Jedna stvar je ako ti imaš strah od visine ili od lifta, pa odeš u lift, pa se voziš, pa prevaziđeš to. Zašto strahovi prelaze u fobiju? I onda doktori, zato što doktori moraju da te leče od nečeg, izvinite, molim vas, oni rade za pare. Oni rade za pare. Ako ti nemaš nikakav strah, nemaš nikakvu patologiju, gde će onda zaradi? Što dobiješ grip? Daj Bože da niko ne bude bolestan. Daj Bože da se ni jedna tableta ne prodaje. Sad će da mi zatvore video. Ali to je moja želja. I zato hoću da snimim ovaj video. Imate hoću da ponovim ovo, zato što mnogi nisu našli video. Na mom profilu, playlist video na srpskom, i tu imate video i imate neke tehnike koje mogu da vam pomogu, zato što su, kogod ih je slušao, pomoglo im je. Pa možda će i vama. Ajde, ali probajte samim tim što gledate ovaj video, već nešto radite za sebe. Pa niste valjda stvarno došli da vidite od čega se ja plašim. Trenutno od ničega, od slepog miša. Ljudi, šta sam ja strahu? Ja sam se plašila da izađem iz kuće. Ja sam umirala od straha od vetra, od kiše, Došla sam u stanje, živjela sam okružena tim ljudima koji su još dolivali ulje na vatru. Kad sam se ja plašila, oni su još više na mene pravili. Niko nije znao jednostavno samo da te zagrli, da te smiri. Možda je tad njima to išlo u prilog da se osjećaju moćni, ali ja sad razumem njih, oni nisu znali bolje. Ne znaju osobe kako je tebi kad si ti u takvom trenutku. Ali ako si ti mi mlađi očekujemo, kad sam ja bila mlađa, ja sam očekivala od tih starijih ljudi da ti pomognu, da ti daju savjet, da te isprave, da te upute na lep način, a ne samo pritisak na pritisak. I zato pucaju odnosi, zato pucaju ljudi, zato pucaju porodice, jer pritisak na pritisak ne ide. To svi znamo. Dovodi do pucanja. I kroz ovaj video ja ću samo da vam postavim par nekih pitanja i da vam preporučim neke tehnike, jer muka mi je više od ljudi koji ti kažu misli pozitivno. Ne možeš da se plašiš od toga i toga, ili pogotovo ljudi koji ti kažu nemoj da pričaš o tome, to ne postoji, a već se tresu. A šta se treseš ako se ne plašiš? Znači, ljudi, profesori, kažeš, o čemu ti pričaš, to ne postoji, a ja ga doživljavam. I onda mi tu se stavimo na stranu i kažemo, Bože, pa šta ja živim, ali ja to živim, a zašto oni meni ne veruju? Pa sam ja stvarno luda. Ko god se pronašu u ovim mojim rečima, niste vi ludi. Vi se plašite vaših strahova, oni se plaše svojih strahova. Stvarno živite tu situaciju, jer vi tako doživljavate. Pa ne možemo svi da odemo na plažu i svima da bude lepo pod suncem. Zašto neko ide pod suncobranom, neko legne na pesak pa se prži? Zato što njemu prija. Meni smeta da ležim na suncu, ne znam ni ja, da se pržim, nekom to prija. Kad to budemo, te sitnice ukapirali, nećemo da klasifikujemo ljude na lude i na pametne. Pa ti to osjećaš, to je tvoje. Ali dok god ne vidiš ko ti je neprijatelj, jer strah je najveći neprijatelj. Strah nas paralizuje, blokira nas kompletno, stvara nam otpore, ponekad nas potera da uradimo nešto što ne treba da uradimo.
I to se dešava. Ali najgore je što nas strah blokira toliko da mi iz straha ne kažemo šta smo htjeli da kažemo. Da mi iz straha ne uradimo ono što smo mogli da pokušamo, možda bi i uspelo. I najgore što iz straha mi ne živimo. Mi dozvolimo sebi da živimo u strahu od života. Ne od smrti. Jer da žive ljudi od straha od smrti ne bi bila toliko samoubistva. Ali u zadnje generacije, znači nekad se čulo ponekad da se neko ubio, zadnje generacije pa deca izvršavaju samoubistvo. Zato što se plaše života. Jer kad si od malena naučen da nemoj to će da ti se desi, nemoj to će da ti se desi. Lako je da se kaže otkloni ta uverenja, ne služe ti. Kako ljudi? Ok. Otklonite strahove, to ne postoji. Da, ali ti ga vidiš danju i noću. Čitaj knjigu i onda ćeš da postaneš ne znam šta. Pa ne ide baš tako sa svima. I kogod mi bude rekao da misli pozitivno i sve će bude u redu. Ja bih ga stavila u neku kliniku za mentalni poremećaj. Samo misli pozitivno. Kako to? Ti si negativno, misli pozitivno i sve će se reši. Ok, hoće, ali pomozi mi da mislim pozitivno. Ok, eto gde sam došla. Došla sam da vam kažem, znači, da li ste čuli za tehniku tapkanja? Pogledajte na YouTube-u ima da nađete. Znači, kako ste ovaj video našli, tako možete nađete i video za tapkanje. Kako je, meni šta je najbrže, jer sam imala napad panike i uz to, znači, gušim se, jesam imala i zdravstvenih, jako velikih zdravstvenih problema, ali ajde jedno po jedno. Ajde strah da otklonimo od te panike. Nije ti strah od nespavanja, tebi je strah od nesanice. Nemaš ti samo nesanicu. Ne mogu, kaže, da spavam danima, ali ti se plašiš da ne spavaš. Hajde otkloni taj strah. Ili osoba koja dugo nije išla, imala je udes ili ne znam neki incident, ostala u kolicima, ona se plaši da hoda. I sad fizički može da je oporave, vežbe i sve to, ali neka hoda. Ajde, ustani i hodaj, ko što rekao Isus Hrist, da, ali ako imaš stvarno toliko veru. Otkloni taj strah što te doveo u tu situaciju. I onda ćeš lakše da se osjećaš. Otkloni strah, seti se da tvoje noge može da hodaju, jer su već jednom hodale. Znači, ako ti kažu fizioterapeuti, možeš. Treba da daš input tvojim nogama da hodaš. Pa nauči me kako da ga dam. Znači, tehnika, tapkanje za otklanjanje strahova, kolektivnih programa, kolektivnih strahova, i to je jako veliko, jako teško i jako se puno energetski osjeća utiče na ljude, kolektivni strahovi, znači tapkaj ovde. Tu tapkaj 3 minuta dnevno. Ma tapkaj ceo dan, bre, ako ti je loše. Za sebe tapkaš. Možda tapkaš u autobusu, možeš na klupi u parku, možeš na WC šolju, nebitno gde. Kaže, nemam vreme. Evo ja ću da te naučim. Ideš u WC svaki dan, tapkaj se. Kreni na neki način. Piješ kafu, držiš telefon, spusti taj telefon i tapkaj se. Ili gledaj video kako da se tapkaš. Tapkaj se ili diši svesno. Udahni, izdahni. Moli se. Idi u crkvu. Nemoj da mi čitaš sve. I baš me briga šta će popovi da kažu za mene. Nemoj da mi čitaš molitvenik da paziš na tačku i zarez. Zato smo došli u situaciju gde smo došli jer ima pravila. Pravila kako se čita molitva, kako se moliš. Ti će mi kažeš kako se moli. Pa vidim, pomoglo mi. Ja sam stvarno i popu rekla te stvari. Znači, sedi pred ikonu, klekni ili kako god.
Da li ćeš u crkvu, da li ćeš kući pred ikonu. Uzmi, Gospodi, pomiluj, 10-15 minuta. Nemaš vreme za sebe, nećeš da se lečiš. Nađi ga, imaš 24 sata. Imaš 24 sata. Nađi ga 5 minuta, 10, 15, polako. Ali naći ćeš ti vreme. Ja lično mislim da ćeš ti da nađeš vreme ako nađeš tehniku koja ti pomaže. Meni je primarno da se pomolim Bogu. Jer ja verujem da Bog postoji i da i ovaj video što snimam da je to pod njegovim blagoslovom. Ima ljudi koji kaže ja znam da ima nešto, ali ne verujem u Boga. A u šta veruješ? Ajde da ne budemo ako ti nešto loše pa treba da se moliš. Da li se moliš nečemu, tako bez veze. Nego ako ti nešto se lepo desi, kome se zahvališ? Kako se raduješ? Hvala ti nešto. A slučajno se nešto lepo desi. Nisi ti kreirao situaciju ili kreirala pa ti se nešto lepo desilo. Kome se zahvališ? Univerzumu. A gde je univerzum? Tu je univerzum u tebi. Ti si deo univerzuma, ti si deo ove planete. Gde ga tražiš? Kakve misli šalješ u univerzum? Znači, vrati sebe sebi. Polako, ako ti treba, javi mi se, znači polako, ali nađi jednu tehniku. Da li će moje tehnike da ti odgovaraju? Da li će tapkanje, da li će disanje, da li će neka meditacija, ne znam, bilo čija, da li će neka muzika, ali radi nešto za sebe. I mogu da se kladim da kogod i ko ima malu decu može da legne pred spavanje i da posluša barem 5 minuta, 10, 15, evo ja sam snimala meditaciju koja traje 15 minuta za otpuštanje strahova. Jer ti kad pomisliš na strah koji je sad trenutno najgori za tebe, ti se paralizuješ. Staneš, blokiraš se, nekom se noge odseku, a sediš na stolicu, na primjer, i miran si. Ne padaš. Znači, možete zamisliti šta nama strah radi, šta mi radimo svojim mislima, ali ja verujem da to niko namerno neće da radi. Meni je stvarno jako glupo da više ne slušam te stvari. Vi morate da promenite misli, mislite pozitivno, ne smete da mislite na vaše strahove. Ne, ja ti kažem, sedi na stolicu i pomisli na tvoj strah, najgori strah. I suoči se s njim i otpusti ga. Kako ćeš to da uradiš? Ima meditacija. Da sam ja imala nekog kao ja vama što sad pričam, da mi kaže, čekaj, polako, nisi pogrešna, dešava se, ne svima, ti to doživljavaš ovako, onaj doživljava onako, svi smo različiti, ali ajde da probamo na ovaj način da ti pomognem. Sigurno bi bila srećnija. Ali, postoji drugo ali. Ako se sve to nije desilo, da li bi ja snimala, da se sve to desilo, sam imala sve te uslove. Ja sam išla i kod psihologa, i kod psihijatra, pomažite ljudi, loše mi je. Ali ne tabletom. Hajde, okej, treba nekad i tablete, ne kažem ja. Ali me prihvati kao osobu, a ne kao broj na kome ti možeš da zaradiš. Ovaj video je apsolutno gratis. Meditacija je apsolutno gratis. To mogu i to hoću da uradim zato što znam da ljudi nemaju ili se plaše da ne vide sebe kao prioritet da plate nešto tako. Znači imaju za ovo, imaju za ono, imaju za nešto treće. Ali ne vide sebi kako da pomogne i ne stavljaju sebe kao prioritet i onda sutra dan ispadne nešto još gore. Ja isto to pričam iz iskustva. Ali i zato sam tu da kažem, ok, ima kod mene na playlisti, nađite
tehnike, ako nešto treba pišite me, nađite me na Instagramu, ne znam, Facebooku, kao što pojedini rade, tu sam. Znači, snimam ovaj video, ne da vam kažem, mislite pozitivno, ježim se od te pomisli. Znači, problemi postoje. Reč problem, nema nisku vibraciju. Reč je reč. Vi ste ti koji joj dajete vibraciju. Strah postoji, suočite se i otpustite ga. Ali, za to možda vam treba pomoć. Znači, neka tehnika. Tapkanje, meditacija, u stvari prvo, molitva, tapkanje, meditacija, energetske vežbice i evo, neka bude zadnja moja meditacija. I pišite mi kako se osjećate. Znači, odredi, taj strah me paralizuje, sad ću da ga pobedim, sedim, ležite na krevetu, uvijte se u jorgane, nećete da padnete s kreveta, nećete da umrete. Jednostavno, suočite se. Jer sedite u autobus, nabijte slušalice, budite okruženi ljudima, nemojte da se plašite da će nešto da vam se desi. Možete samo da izađete iz meditacije mnogo, mnogo lakši i da stvorite sebi prostor u glavi. Kad god odbacimo mi te stvari koje nam ne služe, mi stvaramo sebi prostor u glavi za nešto bolje, za rješenje. I jasno vidimo ljude, resurse, prilike koje mogu da nam pomognu u tim nekim situacijama. A dok god živimo u strahu, mi ne vidimo ništa. U strahu, u paranoji, u kolektivnim, ne znam ja, tim, da ne pričam, mislim, šta ti sve nema, strahovima ili pričama, znači, ako to radiš, bit će ti to, uverenjima, eto, to sam htjela kažem, nisam mogla se setim. Znači, ako, kaže, otkloni uverenja afirmacijom. Kod nekog funkcioniše. Kod mene nije baš to išlo tako lagano. Znači, afirmacije su super, ali trebaš da poveruješ u tu afirmaciju. Zašto? Ima knjige od Louise Hay, da ima fantastična afirmacija. Zašto je ona stavila 20 afirmacija? Možemo da je pitamo, umrla je žena, ali možemo da tražimo tu našu koja će da ti klikne. Pa onda ima Ana Bučević za promjenu afirmacija. Žena napravila video. Gratis. Znači, YouTube nađeš i tu imaš afirmacije. Nemoj sve da ponavljaš. Saslušaj i ona koja ti klikne. Ta će da ti promeni. Ako ni to ne funkcioniše, javi mi se, poradit ćemo bilo koju tehniku. Ja radim od hipnoze medicinske do, ne znam, komunikacije u transu i svega i svačega. Ok, idemo duboko u tebe da nađemo šta je tebi tvoje. Ma možda samo treba da aktiviramo tvoju intuiciju. Dozvoli svojoj intuiciji da ti napiše tvoju afirmaciju. Može i to da se radi. Znači, ljudi, postoje milion tehnika, otvorimo se za isceljenje. Isceljenje će da dođe. Znači, od srca vam poklanjam ovu meditaciju koju ću posle da postavim ispod videa. Pokušajte par puta, ništa od danas do sutra nije se uselilo u vašoj glavi, ni u telu, ni bilo gde. Ništa možda neće. Daj Bože da iz prvog ode. Ali budite konstantni, znači budite, spremite se jednostavno, imajte želju da sebi pomognete, jer niko ne može da otkloni vaše strahove, jer niko ih ne poznaje šta vi imate sve u glavi. Niti vi možete sve stvarno nekom da ispričate, jer vi plašite se i sebe nekad da pitate. To je problem. Zbog toga vam preporučujem da uđete u sebe, da nađete sebe i da otklonite to što je višak tehnikama koje sam nabrojala. I neka zadnja bude moja meditacija. Probajte sve, pa ako ne funkcioniše, onda uzmite moju meditaciju. Ali vam potpisujem da ćete kroz moju meditaciju da se osjećate mnogo, mnogo lakše. Ljubim vas puno i pišite mi.